10 ljudovi, 6:30 je, ustao sam pre pola sata da se spremim za pecanje. Kao što sam rekao, idem u Hrvatsku, idem u Grabovo sa Pravosom. S njegovim kumom doće kasnije i Čola i Smrčak, znači pecat ćemo 3 dana tamo, od 26. ili ti petka do nedelje, 28. To će biti prvi put da ja idem na neko ozbiljnije pecanje, mislim ono, pecao sam ja neke one ribice, babuške i te gluposti, ali ovo nikada nisam pecao, mada uglavnom ja ću da idem da žderem i da snimam, a oni će da pecaju, ali dobro. Uglavnom, ljudi moji, spremio sam, znači, opremu, imamo tu GoPro koji se i dalje puni, mislim, punje je ono, ali ima dve baterije. Pa rekao, ajde to da napunim i imam tamo opremu što se tiče kamere. Sad je trenutno ova Sony kamera što koristim za facecam, što je iza. Nju sam stavio sada da snimim ovaj deo. Pa ću da smestim možda GoPro u automobil, pa malo tu da snimim nešto dok budem išao do tamo. Pošto mi do tamo treba nekih 150 km. Pošto ja živim u Beogradu, negde da kažemo 2 sata bez guže na granici, a da li će biti guže na granici, naravno da hoće. Iako idem preko Tovarnika i Šida, ne idem preko Batrovca ili Bajakova, kako god. Uglavnom, ljudi moji, idem da spremim sve, nadam se da nisam nešto zaboravio. Evo ljudi u kolima, došli sam samo po patike neke i idem sada, znači, do Hrvatske. Neću snimati put i to da ne bi bilo sranja na granici ili šta ja znam. Uglavnom, kao što sam rekao, treba mi negde oko 2 sata bez gužve, a nadam se da neće biti gužve na granici. Uglavnom, sad ću da krenem, pa se čujemo kada stignemo na Grabovo. Evo me ljudi, na nekih 50-60 kilometara i sad smo stali iz nekog nepoznatog razloga u sred ovih njiva, znači ne znam šta se dešava, znači stali smo ispred nekih šina, prolazili neki ljudi, ne znam šta je bilo, možda samo nešto popravljaju, nemam pojma, ali evo stojim već 10 minuta ovde i ništa se ne dešava, tako da nadam se da će ovo brzo da prođe pa da možemo da nastavimo sa putem, jel? One eternity later. Evo, upravo je prošlo nešto, ne znam ja šta je ovo, nešto što popravlja valjda te pruge ili nemam pojma. Ali evo ja blame ovde, čekam već 10 minuta, nadam se da će bre da krenemo. By the way, tamo je prošao neki IMT, sad sam ga bio video. Da li prska nešto ili nemam pojma. Evo ljudi, slažemo sada ove šatore kao što možete vidite. Pa ćemo evo kako će to da izgleda kada se složi sve, jel? Evo, tu je Bravo Ford, vamo je moj Golf. Igrali smo spin tires u real life-u da dođemo do vamo. Evo ljudi, uradili smo šatore, koliko toliko. Jesmo završili? Malo. Još malo. A vidjeli ste kako je na početku to izgledalo, katastrofa. Sad već liči na nešto. Uglavnom, uskoro krećemo sa pecanjem. Evo ljudi, pripremamo se za prihranu sa ovim ovde brodićem. To će da ide tamo čak, a? Vamo, jel? Pod ljevu, onaj ljevi karnister što se vidi bijeli. Tamo, između tamo. To je negde oko 100 metara od štapova. Pa ću vam snimiti onda kada budemo vozili brodicn. On može kilu i po hrane da prenese. Evo da biće zanimljivo. Evo ljudi, stavljamo bojle u ovaj brod za prehranu. I sada ćemo otići na prvu poziciju da stavimo, jel te... To je Bravos će da ga kontroliše do tamo, pa ćemo imati kako će to da izgleda. Znači, stavljali smo bojle... Malberry plam i kukuruz, znači stavljamo kao što vidite. Idemo to da osnimo na poziciju. Evo ga ljudovi, napada Titanic. Gde ćeš ga do tamo, a? Znači idemo do one plastične tamo bove. Evo vidite kako to izgleda, jedan se vidi odavde. Koliko ide na sat, meštre? Ide jedno 120. U leru, da. Ili spušta? Aha, to je to. To, Mičko! Evo ga, vraća se, Titanic. Moram sad da vam pokažem kako izgleda ovaj joystick, znači, jako cool. Čak sam ga bio malo kontrolisao, tj. Ja sam ga vratio nazad i dosta lagano, samo povučete ovo na gore ovako i on ide napred, i ovako i desno i levo. Forica! A, ljudi, punimo sada još jednom ovaj brod za treći štap.
I stavljamo MSP. Opa, to je to. Može? Znači idemo između treće i četvrte, a? Pa pravi što ravnije, da što manje trgu, najbolje. Da ga namestim, evo ako. Koliko ima najlona tu? Ovdje nešto svetli crveno. Pa da ne spoje. Još malo, a? Još? Radiš malo. Može. I sada ispuštamo. To je to, a? Zato kad taj ono granje mislim, pa sam probao i ovoga, ja s one strane dođu pa sam imao probao, i onaj jamor mi tamo tiš. Ovo da ti idem, a? Ajde brodić, je li ima ovo turbo? A što ga mota stalno u desno jebote. Evo ga, dolazi makina, šta je već ugrizlo? Evo ga mali. Al' sam ga uparkirao. Opa! Ovako, a? Malo mu daj štap na lijevo. Moja prva riba ikada. Na predves koji si sam napravio. Evo polako, malo mu još lijevo daj, vidi da ti riba ide desno. Dostim ovdje. Uzmi samo ovu mrežu na moću. Ova mreža, gle, gle, Đuro. Tu ova mreža kada je u kadici. Aha. Tu primi i samo s ove strane pored mog rod koda zagnjuri u vodu da se namoči. Koliko ima ovaj, a? Jedno... sad se pripremi. Ovdje, a? Da, da. Samo ovako. Skroz ga u vodu, skroz. Tako, bravo. Ajde, ajde doktore. Tako, samo probaj mu tu vagaricu preko glave. To, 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 ode. Samo spustiš malo. Ajde doktore. Ode, majstor. I kakav je feeling nakon prve ribe? Jebeno. Jebeno, a? A šta sam ti rekao, kako ćeš lovi prvu? Pa jel je cijene? Pa blizu. Nismo ga vagali, ali blizu. Ali neka, baba. Babac. Ajde, dođi mali. Evo je nešto maleno, a? Mislim da se možda čak i otkači. Ili ne, nemam pojma. Da ga ovdje levo, a? Pa probaj to znači. Čekaj, čekaj tega. Ne mogu. Moram u sredinu. Šta je ovo? Cverglan. Evo ti. Kako je dobro za ovaj fiš paprikaš. Za šta? Fiš paprikaš. Pa evo, pojedi ga. Znači, ja ne znam paprikaš. E me sereš, brate, da se ovo ulovilo. Evo ljudi, još jedna. Imo šta je? Ajmo, bravos. Da vidimo doktora na delu. Neće ova da ti ode, a? Vidite tu. Staloženu, fokusiranu facu. Umornu dušu. Ajde da ga vidimo. Znači dve ribe. Još sada meni da zapišti i to je to. E, to je to. Profi priča. Ajde da vidimo macana.
to neki opasni. Znači ovo je golać. Oj bre. A ovdje ljudi imamo još jednog. Znači nestaje. Amur, a? Znači za sada dva šarana. Jedan običan, jedan goli. I sada dolazi amur. I to braosu. Hoće li bilmez? Evo ga, a nije, a? Uuu, brate. A je, amur, amur. Beži, dobro, idu kobre. Evo ga, mali. Ajde, ajde. Glavo, glavo. Ne da se ljudi ovaj amur nikako. Bravo ga. Šta kažete, bravo s novo? Lepo. Kaj je, 4 kilo, kaj? 6-5 kilo. To podriguje malo. Bar. Evo ljudi, puštamo i ovog amura. Ode. Kung fu. Fight. Alo, brapo. Žabata. Iga. Šta je ovo, T-rex je? Došao, brat, ode da ždere, boli ga dupe. I oterano se. Šta imate da kažete na to, mladi gospodine? Šok i nevjerica.